Evo šan, so! Servus, mile! Kako je šem, so! Dobre, evo, radim ovaj izum! Kakav izum radiš, šem, so! Ovaj kamen što pokazuje vrijeme! Oho! Šta vićemo mi tako? Ma to malo ono, da budemo malo ono zanimljiviji, znaš, da nije ono normalno sad sve. Kako misliš kamen koji pokazuje vrijeme? Vrijeme, prijatelj, moj pokazuje. Možeš ti to misliti? Kako kamen može sad znat koliko je sati? Evo kamen, ima, imaš sat za to, razumiješ? Imam. Kamen ne pokazuje to vrijeme minutarno. Nego? On pokazuje vrijeme klimatsko. Znači, kiša, snijeg, grad, vrućina, sparina. Ček. Ti sad došli reći da taj kamen može znat kako će biti vrijeme. Normalno, ovo ti je prava meteorološka stanica. Ček, mislio si reći meteorološka stanica. Mislio sam, razumijem, ali negdje je, tu je. Ček malo sad, kamen kao kamen, a meteorološka stanica, ne kontam ništa ja. Odakle je kamen? Odakle je kamen? Znači, kamen je iz prirode, priroda tako nudi oblake, kišu, snijeg. Tako ko je može znat bolje nek kamen? Nema više elektriciteta, stubova, struje, zračenja, razumijem, pratim te, da. Nemo je to. Objasnite sve poslije kako to funkcionira. Ooo, dobro jutro, postrema. To kako? Stigle vruće pice, a? vruće. Šta to nosite? Ali ne pice, prijenosna računala. Kako su to? Laptop, kako ko voli, ne? Možete. Prijenosna računala, kompjuter. A kompjuter! Ono mali ono! Valja oni one šta se, za djecu to... oni. Ima ih, čudo. Sedam, da. Ima ih nekoliko. I nije to samo za mene. Nego? Nemojte mi znati to samo za mene. Nego? To je za sve na klinici. Svi zaposlenici od danas će imati laptope. Evo, moderniziramo se. Promjena. Da. Idemo u korak s vremenom. Tako neću ja da tu meni vlada na klinici kameno doba. Potpuno ste u pravu. Hoćete moći sami? Da. Hoćeš, je dobro. Ne, neću. Ne, jel? Ništa, onda bi bilo najbolje da... Najbolje jednog po jednog da, ili jednog po jednog da nosite, ako ne možete sve u komadu, šta da? Vrata. Vrata, evo, samo ovako, tako, i sad natrčke samo. Samo natrčke. Kako govori, ne bojte se ništa, samo natrčke. Nema nikoga. Može još, ide, evo ga, ide. Ide slobodno, još, nema nikog, ništa. Ne, ništa. Tu ćete odmah lijevo. Pazite da vam ne ispadnu. Dobro je. Dobro, ide? Dobro. Ha? Vidio ti to moj šenso, ti tu kamen, a vidiš sve ide u digitalizaciju.
da ćemo danas biti prva high-tech klinika. Jel? Svatko će dobiti od vas jedan laptop, prenosno računalo, notebook, ne? I, a u njemu vam je cijela medicinska enciklopedija. Jel? I onda ćete komunicirati, naravno, međusobno putem njih, a isto tako i sa liječnicima iz cijelog svijeta. Razmjenjivat ćete iskustva, pacijente. I ne samo da ćemo pratiti tuđi tempo, ne! Mi ćemo diktirati svoj tempo od sada. Novost u medicini, revolucija u medicini! Samo malo, vi stvarno mislite da bi to moglo funkcionirati? Sigurna sam u to. Pa dobro, mi se koliko toliko kužimo u kompjutere, ali... Primaris Guzina, kak vi stojite s elektronikom? Dobro, ja? Pravo kažem, ne baš Bog zna što, znate. Vidite, unuci su mi se rođeni nam poklonili onu elektronsku budilicu, znate. Ali nisam znao na što imati buđenje na njoj. Da, pa sam otišao u trgovinu i zamijenio za onu običnu, znate, na navijanje, ono, namjestiš onu malu kazaljsku i to je to, jel? A vi bi od nas radili high-tech kliniku. Ne, ali pazite, vidite, ja sam za tu električnu dobio 5 onih na navijanju, da? I onda sad mi recite onda što se više isplati, jel? No, dobro, znam da ne možemo očekivati od svih naših liječnika isto, jel? Ali ja računam na mlađi kadar. Evo taj mlađi kadar na koji vi računate. Aha. Dobro jutro. Ja se ispričavam, priznaj, moja greška. Evo, primariju, sad možete jednu od tih 5 budilica pokloniti našem mlađem kadru. Pa ne treba meni budilice, ja vam imam onu najnoviju, najmoderniju, zadnji krik tehnike imam. To je budilica digitalna, ima preko 1000 programa, možeš izabrati. Doći će da bude zvukovi delfina, lavova, tigrova, planinski zvukovi, podmorski zvukovi. Evo ga, to je pravi potencijalni high-tech liječnik. Bravo. High-tech liječnik. Kuviš, od danas smo počeli komunicirati jedni s drugima i s cijelim svijetom, mislim s doktorima u inozemstvu i tako dalje, putem interneta. Postali smo jedna od najmodernijih klinika čovječa u Hrvatskoj. I ne samo u Hrvatskoj. Moja ideja je pionirska čak i u Evropi. Ma nemojte, pa to je... a šta ćemo s telefonskim računima? Pa niste rekli da imamo problema s tim da na neku stalno nabija račune i razgovara sa inozemstvom? Da? Da, pa kaj s tim kaj nabija računa? I to je od danas prošlost. Od danas uvodimo na kliniku optički kabel. Tako da će onaj koji do sad nabijao račune moći komunicirati s inozemstvom putem interneta, ne? Šta vi to radite? Postavljamo optički kabel. Šta? Optički kabel. Šta je to? To je najbrži sistem komunikacije. Tako se podaci puno brže prenose nego sa običnim kabelom. Kakvi podaci? Svi telefonski, internetni, ISDN, ADSL, interno medijne mreže. Dobro. Previše mi je podataka. A možda bi vama mogli jedan takav kabel postaviti, mislim, zbog podataka. A mislim, možda bi ja vama isto mogu ugraditi taj kabel, isto. Šte vidjeti? Šta? Kabel. Gdje? Evo ga. Pa jeste ga ugradili ili ga niste? Ovo je... Jel gotov kabel? Gotov. Ajde, super, jedva čekam da se spojim. A mislim, ne znaš da mi je ovo dala, pa ne znam se... Dobar dan. Kako ste? Dobri. Super, ćao. Yeah. Kako je zgodan. Ne, pa super je, pogledaj. A dajte, ko sam zadara, ja bi vama to poklonila. Znate šta? Te vam stvari zrace. Pa to ja ne znam raditi. Zadro, što si glup čovjek. Pa tebi bi to bilo idealno. Stati mi. Možeš ležat ovako što je ležiš cijele dane i iz sobe pričat sa cijelim svijetom. Pa da. Kako? Pa tako lijepo, spojiš se na internet. Daj ti pokaži. Gledaj. Ajde, ništa, idem ja džir pa se vratim. Ajde, bok. Kožiš, tu se upikneš u ovo. Dobro. I onda odeš na internet. Evo ga, tu je internet. Gdje odem? Internet, to? E, i sad tražiš neku sobu gdje ima dobar chat. I onda si uzmeš nik. Nemoj mi te četnike. Pa kakve četnike, glupane? To je chat i ono kad se priča, to je brbljanje, kužiš. A nik je ono kako se ti zoveš. E, i sad kužiš, tražiš teme. Evo, sad kužiš. Sad ovo, ovoj sobi pričaju o autima, ovi o planinarenju, ovi su skijanje, ovi su preko 50 godina. Kužiš, onda ovi traže partnera ili partnericu. E, idemo na taj. O ribolovu, tetnik, koje? O ribolovu. Tratim, ne. Tratim partnera i partnericu. A ne bi ovo o ribolovu? Pa dobro, pa... Da upetaš si neku ribicu, a? Ajde. E, čekaj, onda znači tu tražim, evo ga. I napišiš ovako. Bok, ja sam...
sam zadro. Čekaj, ja sam zadro. Pa dobro, tebi i u tvoje ime pišem, kuži. Sad čekaš da ti neko odgovori. Evo ti, gle, odgovor, Bog. Ja sam Marlena, gdje si ti? Ha? Marlena. Baš je lijepo odgovorila. Ja sam u krevet. Ma ne to, čovječe, ma ne to, ona te pita gdje si, u kojem si gradu, a ne u kojem si položaju. Pa čekaj, molim te. Da, ja ću da... Imaš svoje... Ma nećeš znati, čovječe. Florian, imaš svoje računalo, izvoli pronaći svoju dušu, pusti me na miru, čuo? Slušaj, dobro, okej, ali... I ti makni se odavde! Ako nešto zafrkneš... Neću ništa zafrknuti. Evo, odgovara. Pa si mi simpatican... Lažeš. I ja sam isto u krevetu. Ozbiljno. Ede, tamo se makniš! Jesi vidio, bogati, ima sniženje ovog bežičnog kabla 16 kuna, 30 metara. Gdje? Ima tamo ono, kako zove ona firma dole, kad ideš... O, da vi... Sve ide, hopo! Poštovanje, gospodine, poštovani direktorice, ovo vam predstavim jedan revolucionarni izum. Dobro, dobro, dajte samo kratko, jer žuri mi se. Najkraće što možemo na svijetu. Znači, ovaj izum se zove kamen metrološki... Stanica. Mislio je reći meteorološka stanica. E pa da. Mislio sam, ali ovako, mogu nastaviti. Da. Znači, najbitnije je da ovaj moj izum stavite negdje vani, jer tada on najbolje radi. Znači, ovaj kamen je jako specifičan, zbog čega sad ću vam to i objasniti. Ako je kamen mokar, to znači da je napolju šta? Polio ga neko. Nije ga polio, nego je vrijeme kišovito. Ako je vani, znači, kamen suv ili suh... Beskišno. Znači da je beskišno, da je... Nije kišovito. Ja. Znači, ako kamen baca sjenu, šta to znači? To znači da je vani... Sunčano. Sunčano. Ako kamen ne baca sjenu, onda znači da je šta? Besunčano. Besunčano ili vam oblačno. Možda je biti mrak, to još nismo dogovorili šta je. Ajde, gledajte, pogledajte, ako je vrh kamena, ako je bijel, to znači da je, recite... To znači da ga neko onda gore pokrećio malo bijelom. Odgovor nije tačan. Odgovor je da je vani snijeg. Znači, možete se fino obući dovoljno. Ali ako je ispod bijelo, šta je onda? To znači sad da ga neko ispod malo pokrećio. To ne znači opet da ga neko ispod, nego je sad mraz. Uhvatio se mrazo, da znači možete se obući toplije, ali ne toliko toplo. Znači, pogledaj, ako se kamen ne vidi nikako, može? Neko ga ukro. Nije tačno. To možda negdje, ali kamen znači da je magla. Magla. Ali bio blizu. Ako kamen, pogledaj to. Se ljulja. Može? Ne znam. Ništa onda. Znači da je vjetar. Vjetar. Ali ovo je povjetarac. Ako se kamen strašno ljulja, onda je... Onda je vjetar u tri... To je onda strašno vjetrovito i onda ne mogu ni kišobrani pomoć, ništa. Ništa. Kako vam se dopada moj revolucionarizum? Ovo je... Neizrecivo mi, najveća glupost koju sam ikad čula i vidjela. Ali, ma ne možete mi to reći. Normalni Šemso, živimo u 21. stoljeću, a vi bi tu vješali nekakvo kamenje ispred klinike. Ja. Maknite mi to momentalno! Ne momentalno. Slušajte me dobro, ovako. Kako vi mene zbunite, ne. Ovdje vam je laptop. Laptop. Kako hoćete, dakle. Laptop. Dobro, nije važno. Najbolje je za vas da što prije naučite rukovati s njim, ako želite ostati zaposleni na ovoj klinici, jasno? Nemojte da vas vrijeme pregazi, Šems. Gospođo poslovna, ali mogu ja dobiti jedan top? Mislim, top. Ne možete, mislim, pa vi ste vozač. Pa što... Pa što će vama laptop? Vama je dovoljan voki-toki, ne? Kad bi vi upotrebljavali laptop? Za vrijeme vožnje, valjda? Ma jo, kad voze slušam radio, nego poslije kad završim, onda da imam nakon. Znači doma? Doma, ja doma, pa dođe pa sjedne. Znači, poslije posla, doma, za zabavu, malo. Ja, to, za zabavu, da imam. A da vam kupimo i mikrovalnu? Imam. I, aha, mikser. PlayStation 2! Odlično, super, hvala! 5! Da, super! Super će biti ako vam odmah ne podijelim knjižice! Pardon, ne samo vi. Evo, gotovo je.
Na! Da, čekam. Dobar dan, gospodine ministre. Pa baš lijepo da se javljate. Mm-hmm. Aha, čuli ste, da, da. Da, točno, high-tech klinika. Da, prva u Evropi, pa tako sam i ja mislila. Da. Ko još čuje? Evropski komesar za zdravstvo. Ma da. Aha, dolazi. Aha, francuski delegat. Mm-hmm. I francuska televizija s njim. Reportažu o nama, divno. Da. Da, naravno, sva, da, sve kako sam napisala, tri jezika, francuski kao materinji. Da, samo malo dugo nisam govorila, pa... Ne, naravno da znam da direktor mora znati tri jezika, ne može inače biti direktor, da, da, normalno. Da, francuski kao... Da, naravno... Možete biti, ma sigurni si, naravno, možete računati na nas. Hvala, hvala, doviđenja. Jo, glupačo, glupačo, glupačo. Znala sam da će me otkriti. Zašto, zašto sam morala napisati francuski? Ja sam napisala, ne znam, hrvatski, ne, da, to znam. Mislim, ruski ili nešto. Da, halo! A, ured predsjednika? Aha, da. Da, čekam. O, dobar dan, gospodine predsjedniče. Pa čast mi je. Sanja Grospić, MBA. Da, naša mala klinika. Jo, divno. A čuli ste? Da. Hvala. Naravno, ma mislim, možete računati na nas. Ne, ne, to nama nije problem. Da, sve, sve govorimo jezike. Ne trebamo prevodioca. Da. Da. Joj, kak ste vi meni duhoviti. Da, možete računati na nas. Hvala, hvala, doviđenja. A ove zadnje uopće nisam shvatila. Joj, a što ću ja sad? A što ću ja sad? Ne znam da, da se... Ne. Ili da pobjegnem. Da se sakrijem. Sakriću se. Sakriću se. I neću izlazit dok... Dok ne odu. Ne. Ili da se... Da. Smrznuću se. Pa će me valjda ovi doktori onda odmrznut. Kad to prođe. Tijelo mi treperi, chéri, give me love. Oui, chéri, c'est moi, Helga. Oui, bonjour, mon amour. Comment ça va? Ça va bien? Ah oui, bien sûr que je t'appellerai. Oui, je te manque. Oh, alors viens dès que possible. Je ne peux pas attendre jusqu'à l'été. Non, mais... Oui, oh, oh, oh. Imam ideju. Jao! Jao, zadnjo, majstore! Šta je bilo? Pronašao sam. Šta si pronašao? Uspio sam pronaći. Pa dobro, šta si uspio pronaći? Pa srodnu dušu. Ma daj, na četu, ha? Joj! I kakva je ono, šta znaš o njoj? Joj, skroz je posebna, razumiješ? Posebna? Da, nekako je zgodna. Zgodna? Pametna. Pametna? Lijepa. Super. Jako inteligentna. No, dobro, dobro. Šarmantna. Aha. I zgodna. I zgodna. I pametna. I pametna. Skroz je, skroz je, skroz je drugačija od drugih. Drugačija? Drugačija. Pa znaš što to znači? Da. Pa je da ima ili 2,5 metra, ili ima 250 kila, ili ima ovakvu bradu koji ti.
po tome je drugačija. Ma, to si u tome da je ona skroz drugačija. Pa to me i brine. Pa to je baš to, pa nema to tebe tada brine. Pa ne nalazi se ti s tom, nego se ja nalazi. E, baš me zanima šta si ti upeca. Danas će doći. Danas će doći vam? Da. O, pa to je bilo jako brzo, ono. Ekspresno dogovaranje. To je sigurno zbog ovog opcijskog kabla. Ma, 100%. Ajmo, ajmo, brže vrata, zatvaraj. Šta ti je? Što je? Što je? Što, Isuse? Što? Pa to... Meni to sigurno do ovih tableta. Ne, ja nisam na tabletama, ali isto vidim. Slušajte me pažljivo. Ovo ću reći samo jedno. Ja sam danas za vas Helga. A Helga je za vas direktorica Grospić. Ne pitajte me kako, zašto i zašto ne. Tako je i gotovo. Jasno? Dobro, ali zašto? Okay. Jasno, direktorica Grospić. Ma ne, Helga. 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 Da, ja? Helga. Da. Što? Molim vas, hoćete li pospremiti krevet? Danas ćete si za promjenu sami pospremiti krevet. Ali to obično radi se sa Helga, ne ja sam. Ne zanima me, ne zanima me. Promjena, može? A, Helga! Da? Molim vas, hoćete li mi pomoć pri tuširanju? Ne, neću vam pomoć pri tuširanju, sami ćete se tuširati. Ne, mama, oneš mu barem leđa opra. Natrljajte pločice u kupovnici sa punom, pa trljajte leđa o njih. Ne, odlično, to je odlična ideja, hvala. Odlična! A ono? A-o. Vidiš, kad ženska živi sama, ima milion štoseva kako oprat leđa. Idem se ja otusirat. Ajde. Nisam se tusirao, ima 3,5 mjeseca. A ne bi se ni tada otusirao, mislim da mi se med nije razlio po pizami. Bio sam sav meden cijelu noć. Sviđa mi se ova high-tech klinika. Dobro, razmjenjivanje ovih informacija preko neta. Pritišem, auto nikako ne krene sa stavljena. A zato kad stišete kočnicu, ova strelica gore, to vam je za naprijed. Ova tu? Da, da, da. A euro ide, idite, idite. Šta je sad smiješno? Pa mislim... Se odno! Bez komentara. Razi! Blaba. No. Kako to uspijete? Talent! Pa kako nije, više svega sve ima ovo? Sve može, pa kako čoveče, stane sve ovo? Na tipke samo. Tanko bogat stane. Ma nema to što napravi ovaj Rus, nema tu... Kako, vidiš ti oni dizajn imaju sve. Evo, možeš sve više, sva što... Mogu li ja sad naći neku žensku? Možeš, kako god... Dobar dan. Dobar dan, servus. Jao, kako je... Možeš bilo, evo, recimo, kako... Pa neku žensku, ne znam, visoka, atraktiva. Ček, tu ima neka stranica, vidiš tu... Dobar dan. Dobar dan. Što, a tvoja niska nešto. Ajde. Evo, tu... Atraktivno, hajde. Čekaj da nađe, tu pi... Evo, tu di piše src, tu piše tražim žensku. Sku. Dođe frajer. Ništa, sti po gaba. E, kako hoćeš sad, znači, reci? Znači, visoka. Visoka. Atraktivna. Atraktivna. 90, 60, 90. Ovako je bote. Da čekaj, ne stojim s brojima vaš. Znači, 90, 60, 90. Eto ga, znači brineta. Brineta. Malo uvijena kosa. Malo kosa ondulirana. Eto ga. Kada dođe?
Odmah. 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 Enter. Šta? Traži, viš, traži. Jao, što ima brz prijenos podataka. Ćao, momci. Zdravo. Ćao. Pa brzo ste došli. Da. Pa u biti iz Ljubljane sam došla vlakom do kolodvora, a onda sam baš polako šetkala. Vi jeste vi... Ma ne razumijem. Šta, da li sam ja? Ma ja, da li ste vi ovo... Čekaj. A? Zašto ste vi iz Ljubljane vlakom došli ovamo? Bravo. E pa došla sam u posjetu. Jeli, a kome? Gospodinu Zadri. Zadri? Da. Pa kako, o, majko moja, kako Zadri? Pa rekla sam vam pješce. Ništa, onda ajte molim vas kroz hodnik, pa druga vrata desno tu je. Okej, hvala. Ništa, vidimo se, bok. Sviju kako hoda, kako imaš stavi, sviju kako je dobra. Juuu, ne može, to je to. To je tako to. Mlada već Slovenka, svidio. Ja. To je to pravilo. E, ajde. Razumiješ? Ajde, traži novu. Uvijek dobro žensku pokupi neki papak. Ajde, traži. E, štaš sad? Plavuša. Plavuša. Jako inteligentna. Ideš na duhovno, jel? Ja šta? Jako inteligentna. Da zna pitu napraviti. E, da zna. I vez goblene, to ti je najbolje. I goblene, jes. Vez goblene. Vez dovoljno. Goblene. Dovoljno. Enter. Da! Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Marlena. Ja, super. Lijepo, da. A vi? Šta ja? Mislim, recite mi ime. Ime. Vaše ime, da? Vaše ime, da. Pa gledajte, ja sam na netu dogovorila sastanak sa izvjesnim gospodinom Zadrom. Jeste li to vi? Aha, tako. Da, to sam, to sam ja. Vi ste? A ja sam mislila da ste vi pacijent ovdje, a ne? Ma nisam ja. Nisam ja liječnik, ja sam fizioterapeut. The best! Da. Obožavam masažu. Nemojte. Da ste mi to napisali, još više bi se zagrijala za vas. Zagrijali ste se, Pa da, vaše duhovite domislice su me oduševila. Čujte. Morala sam vas odmah upoznati. Takav sam. Florian! Da, što, nema Florijana. Otišao je. Šta ja znam kud je otišao, ne znam. Otišao, nema ga. Ja sam tu sam. Sam sam Zadro. Da, šta trebaš? Dvesti minutnik! Bože moj, da, samo trenutak da mu ovaj... Nema trenutak. Samo da mu ovaj dam to. Evo ti ručnik, Željko! A bože što ste narasli! A neka, dobro. A što mislite da naćemo mi neko prikladnije mjesto za razgovor? Ovdje baš nije nešto, a? Pa možda da... Pa svakako. Da. Pogotovo ako ovo mjesto ugodno je za... Za? Masažu. Apsolutno je to. Marlena, ha? Da, Zadro. The best! Oh, the best! Zvuči samo Marlena. Srce malo! Vidi, jes dobra. Koji je ovo telefon, ba? Da, odmah da zapišem. Nemoj nahod. Maš ovo. Vidi, piš ovaj telefon. Sve ću to, ba, to je... To je Nova Gvineja, jebno. Šta je ovo? Čekaj. Bonjour, monsieur. Bonjour. Dobar dan. Bonjour. Notre petite clinique. Klinik, yes, klinik. Naša mala Unzre klinik. Yes, of course, yes. Okay.
Est-ce que je pourrais parler à madame la directrice, s'il vous plaît? Samo malo... Madame la directrice. La directrice, ja. Ovaj, kaže on, ovaj, da su direktno ovdje došli ovaj, s aerodroma, uzeo sebi u torbu, jaknu i da mu se sviđa Zagreb. I lijep je, da, da je lijep, baš si ono... Fajn. Lijepo. Fajn, fajn. Madame la directrice, madame Grospik. Grospik. Ovo sam sve skonto, ali ovo Grospik... samo... small... sporije. No, no, no. Grospik, la directrice. La directrice, Grospik. Pa čekaj! Grospik! Grospik, oui, madame la directrice. Ne Grospik! Grospik! Let's eat! A Grospik? He, si, Grospik njega u Sarajevu na ruči čevape, dajte mi pet kevapkik. Ne, si ne, Grospik, sad ću ja nju nazvati. On treba Grospičku, izgleda su njih dvoje nešto, ma java. Sad ću ja nju nazvati. A ti njega sve kontaš, a? Ja. Gospodina pozna direktorca, traži vas ovdje neki Italijani. De, no, de Francais, de Francais. Da, da, čuo sam, čuo sam. Da, sad sam rekao ste Italijan. Da. Da, da, eto, evo, sa, da, ajde. Što te mi je to prijatelj? Žikaže, dolazi brzo. Ma ja, ma šta ga ti šprehaš to stvarno svaka ti, kako ti to da tešno. Bonjour, monsieur Dom. Nemojte ništa, ja sam direktorica danas i poslije ću vam ispričat. Soyez les bienvenus de notre petite clinique. Je suis Sanja Grospik, directrice, enchantée. Vous aimez suivre? Oui, merci, voilà. Alors, on entre là dans la petite clinique. Šta bi ovo? Helga, Helga isto špreha, to je italijanski... Šta, Helga špreha, svi kako sam ja bolan, šest jezika se govori isto vrijeme. Ne mojte... Svarno, svaka ti sad. Da, vidimo, gdje nam je ovo ostalo. Donc voici notre petite clinique. Voici les couloirs. Dans notre salle d'attente. Très jolie. Très jolie, oui. Oui. Très bien. Je vous présente notre infirmière, Helga. Voilà, c'est l'infirmière qui travaille dans notre petite clinique. Merci, Helga. Très sympa, on va voir la petite clinique. Qu'est-ce que tu veux là? Oh, prostitue. Incroyable, pardon, pardon, on va voir un assistant. Je propose de continuer notre visite. S'il vous plaît, pardon. Ovo su delegati iz Francuske i mislim da nije dobro da je pametno da igrate pred njima igrice, ne? Aha. Qu'est-ce qu'ils font, là? Maintenant, ils... travaillent. Oui. Foutez de ma gueule, là. Ils jouent avec des jeux vidéo. Non, mais non. Qu'est-ce que c'est que ce bordel? Alors, j'ai fait tout ce chemin pour découvrir la première clinique high-tech. Et qu'est-ce que je découvre? Des jeux vidéo? Oh! Znao sam. Kaj si znao? Točno znao da će se ovo dogoditi. Pa ne, zato što nam ovak pozdiče na ovo, na mog jednog ujaka koji je ovak isto branio da igramo igrice, ne? I uvijek bilo dolazi u sobu i branio ovo, on je strašno se nervirao kroz bilo čega, bez veze se sikirao, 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 dok mu nije jedan dan puknu čir. I onda mu je izvikao čir, dobio unutarnje krvarenje. Šta je još ono bilo? Pa dobro, ne, ne, uglavnom gadno mu nije bilo, jedno se spasio. Koje to veze ima s ovim sad? Pa ne za nekad prijatelj. Kuriću! A? Vi se legnite, fraternite, legnite. Legalize! Znao sam. Appendix. Ja? Rekao sam ti da nije to. Misliš, a? Da vidim. Oh! A je, pa kad bi mogu biti, a? Bi mogu ja probati, jel? Je, je. Ma dajte, pripremite operacijsku, moramo ga hitno operirati. Helga, dajte, recite ovima da izađu iz ambulante, molim. Dajte, nemojte me zvati Helga pred njima, šta je? Dobro, postoro na ravnateljici, objasnite ljudima da moraju izaći iz ambulante. Je vas prid interrople, dok naše de sorti dans le couloir. Nous devons nous occuper, monsieur. Le couloir! Merci. Le couloir! Izađite. Dite. Dite, ali je kitolnije. Ne, vratite ekipu nazad, neka snimaju. L'opération. Pour filmer. L'opération aussi? Oui, c'est votre dernière chance de faire bonne impression après cette histoire de jeux vidéo. To je jedina šansa da popravimo utisak koji ste do sada ostavili, ne? Aha, pa dobro, jer se mene tiče, ja sam uvijek htjel biti kirurg, a s druge strane televizijska zvijezda, ne? Evo ga, Veljko Kunić u epizodi, spašavanje delegata, kak se zove uopće? Pierre.
Spašavanje delegata Pjera. Akcija! A sada ćete vidjeti doktora Veljka Kunića u epizodi Goli kirurg. Vrgeć, ali apendiks je u igri. Molim vas, dajte ruku. Ajmo, ajmo! Sad, samo se vi opustite. Jeli, samo dišite, sad će Zadro sve srediti. Odakle, da krenemo je. Pa, kako to mislite? Ma ne, mislim koji ćemo dio prvo stisniti. Oho, pa ja to ne znam, jeste ma se. Pa je, istina. Mogli bi od nogu, ha? Imate tako dugačke, lijepe noge, majko. Pa to je da vam brže dođe. A imate i lijepe ruke, isto. Da, to je da te bolje za grlo. Da. A imate i lijepe usne. Da te bolje poljubi. O, Bože moj. Imamo hitan slučaj. Malo mjesta molim, ajmo. Što je bilo? Le kirurg Veljko Kunik, operacion. Trezeje. Pa nemamo problemčić. Kakav? Pa ja ne mogu asistirati pri operaciji. Zašto? Pa zato jer oni misle da sam direktorica, ne? Kako da se sad izvučemo iz ove le situacion, monsieur le kirurg? Ništa. Florian! Ja sam, izvolite. Odite po našu medicinsku sestru Helgu i neka hitno dođe u... Au, našo, dobro, da odmah dođe. Rian, ils sont allés chercher Helga, infirmière, pour qu'elle assiste à l'opération. On va filmer ça, oui. Ja, moram vam reći da je baš lijepo što ste vi postali medicinska sestra, znate. Dobro, za danas. A zašto? Pa, tako vam sve lijepo pristaje, mislim. Hvala. I ovo sve i... Šta, znam, baš... Neeeeee! Zadra! Zadra! Ubiću te! Ubiću! Izlazi van! Izlazi van po šamar! Izlazi! Ne tako s pacijentima! Ne tako! Dobar dan! Bonjour! Mi se malo igramo, šalimo! Terapija! Sestro Helga, čekaju te u operaciji. S kojoj onom Francuzu je pozlilo, morat ćeš asistirati pri operaciji. Ali ja... Nema ali ništa, ali nego samo tebe čekaju. Ajde. Imamo operaciju. Ma mora se malo arbaj. Što radi sestra na operaciji? Pa dodaj instrumente, Bože. Kome? Kome? Sviračima. Pa kirurgu dodaj. Kirurgu. Ajde. Bom. Bom. Adasa, operacija. Ajmo više. Flavija, reci mi, molim te, da li si vidio slučajno ovdje jednu gospodu koja je možda mene tražila? Ne. Niko tebe nije tražio. Niko živ. Pa mislim, već sat vremena treba da dođe, a ništa. Pa možda je gužva u prometu, ko zna gdje je zapela. Zadro! Što je Dušo? Da, idem. Evo mene, hajde ti. Čuj, gle, imam, moram, bok. Pokvarenak! Evo, tu ćemo, tu ćemo imat mira. Pa nadam se. Da. O, šta je bilo? Krevet je malo tvrd. O, pa mora biti tvrd, Anđele, mora biti. Ništa, ti samo lezi, ja ću odmah. Dolazim samo da... Ne. Ne? Ti samo lezi. A ja odmah dolazim. Aha, tako si mislila. Dobro. Malo. Anđele, okej, čekam te. Samo ti. Nemoj počet bez mene. A ne. Bože, sačuvaj, neću. Ne. A sada počinjemo iz početka. Sestro, skalpel. Skalpel. Sestro, higijenska gaza. Higijenska gaza.
operaciju. Vidjela, sve gleda. Sada ćemo napraviti prvi rez. Prvi rez. Išemo sada na prvi. Rez! Voilà, c'est l'incision la première. Ljudi, dajte, molim se. Idemo iz početka. Ko će mi sada asistirati? Ja ću. Ja ću. Ma, c'est génial, c'est génial. C'est la directrice qui va faire l'opération. Silencio, silencio. Idemo iz početka. Sestrom. Direktorice. Poslovna direktorice. Skalpel, molim. Ide skalpel. Higijenska gaza. Gaza. Gaza sterilize. Voilà. Napravit ćemo prvi rez. Prvi rez. Incision, voilà, on va. Slavišek! Oprostite, samo nastavite. Krkiću, molim vas, odnesite Grospić ovaj Helgu u sobu za sastanke. Pomozite, ale, ale, ale! Ale! Ajde, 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 otkud ti? Kako si mogao? Šta ti je? Kako si to mogao? Pa dobro, gledaj, ja nisam ništa našao na internetu, pa sam onda mislio nećeš se ljutiti i tako. Ma šta ne znaš ljutiti? Ti si moj najbolji prijatelj! Pa znam, u redu je, gledaj. E, ovako ćemo. Kako? Reći ćemo joj istinu, a onda ja odo, a ti nastavi. Istina je samo istina. Dobro, ajde, ajde, nemoj se ljutiti. Ajde, ja sam probao, pa, znaš. Dobro. Šta je? Boli te grlo. Ležeš jaja, šta ti je? Znaš šta sam ja mislio? Ne. Pa ja sam mislio, kad si ti već ovo započeo, pa ti završi ovo. Ozbiljno mi je. Pa da. Joj, super. Joj, hvala te. Ma, ja imam nekog posla. Da. Idem ja na internet. Sebi naći drugog. Dugu. Da, da, da. Dobro, dobro, odlično. Okej. Okej, ajde, hvala ti, Zlado. Okej. Stvarno si friend, dječi. Okej. Ajde, Bog. Okej. Da, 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 da. Super. Da si spreman? Joj, odavno, Anđele, odavno. Čekam. Joj, to, joj, tako ti je to dobro. Merci beaucoup, madame Grospić. Vous m'avez sauvé la vie. Vous êtes bienvenue. Kaže da je zahvalan jer sam mu spasila život. Da. Samo ne znam koga od nas ovdje prisutnih operirao. E, merci, bien entendu, monsieur chirurgien aussi. Dobro, evo i vama se zahvaljuje isto. Ma, sitnica. Da. Li sitnis. Sitnica. Le sitnis. Merci, ja se formidate u klinik. I hvala cijeloj našoj izvanrednoj male klinici. C'est vraiment extraordinaire ici. Zaista je vrlo ugodna. Ekstra. Veritable klinika europejna. I to je jedna prava evropska klinika. Evropska, evropska. Ecoute. Poslušajte. Ce silence. Njen mir. Ce calme. Njen mir. Oprostite, ja samo lijepo sam mu rekla da sam malo drugačija. Mata. Šta je, Florijane? Pa šta si ti tako hafifan? Šta sam? Pa to, ka Harley. A, ono kao hrtav? Ja, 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 to. A, ništa, pusti grozno. Šta je bilo, prijatelj? Majde. Šta, majde, pa da znaš da možeš svom prijatelju šep strešta ovdje, ali ti bila... To se samo meni može desiti. Ali šta, šta? Slušaj, jučer... Dobro. Tamo...
Ma šta se ti, Cereka, šta je tu tako smiješno? Pa znaš ti šta je smiješno. Čekaj, hoće me neko nešto objasniti da se mogu ja onda nasmijeti. Neko kaže šta je. Neka ti ispriča. A ti mu ispriča, tebi je smiješno. Pa tebi se dogodilo, ti mu ispričaj. Slušaj, jučer, taman sam krenuo. Šta je? Te prekidam. Gdje si, ljubavi moj? Nemoj ovdje pred ljudima sada. Da vas upoznam, ovo je moja nova djevojka. Zadro. Zadro. Florijan. Sam se koješ tu sa ženom predugo. Ništa, ljubavi, idi tamo u sobu, znaš, pa će ona doći, sve ćemo to. Pa sad za 5-10 minuta. A šta sa ćevapima? Biće i ćevapi, i samo ne znam, hoćeš s lukom ili bez luka? Pa može i s kajmakom. Onda ide jogurt. Ajde, napudraj se. Jel dobra? Odlična ti je mala, mala ti je prva liga, pa di se našao? Pa zaručio je sve. Ide odlično, zvuka. Kakva je, ono? Ono? Ma ne, ništa to, ništa prije brak. Nisi još probao? Ne, ništa prije brak. Pa moraš to probati. Pa šta, pa kad se oženim, onda ću. Ma vidit ćeš te, šteta. Sa štetama? Hoćete mi doći na svatove? Ma hoćemo, svakako ćemo doći. A vi hoćete da budete kao crnogorski kumovi? Ne daj Bože, kum će biti neki poklon. A, kum ćete vi, poklon. Hajte, vidi što se zavidni, jeste? To prva liga je malo, prva. Znaj me da je prva liša, smo ti ga odbila, kakva je mala, eto, koga si ti oženio da mi je vid tog anđela. Hej, ćevapi. Stay.